Dobrodan. Kaj ste mi brdo, dobro dan. Dobar dan. Dalje tamo. Dobar dan. Šta ćete vi tu? Čekamo. A šta čekate? Čekamo izveštaj. Jesu otišle predstavnici naši kod gradonačelnika da... A gde su otišle? Kod gradonačelnika. A ko je otišao? Predstavnici firme, koleginice iz Macron Motor. A jeste sve došli tu? Pa, prilavno. A koliko njih je otišlo? 93. Ne, tamo ko? A, tamo, pa desetak. Za koliko je on zakazao? 12. A što se sad, vi ste sve izgubili? Što sad plašite? Od koga se plašite života? Plašimo se, nemamo čega da se plašimo. Od ovog gore nema. Ti si plakala onog dana, uznemirila si me mnogo. Pa mlada je zato. Od prvog dana sam u makaronu. Od prvog dana? Ko da kažeš, pa moram pričamo. Došao neko od medija tu. Da. Jesu. Ko je bio? Verovatno televizija Pirot. Jesu vas snimali? Da neko govorio? Mi nismo. Pa govorio li neko? Ima ko će da govori. Imamo šefice, majstorice, kućani. Ajde da vas čujem. Ima nešto što da kažem. Vi? Nema što da kažem, mi smo... Mi smo najoštećeni. Propali smo sve. Padali smo. Vi ste među ovih, pa što bežite ljudi? Ne bežimo da nam posle. Pa vi ništa niste uzeli, vama su uzeli. Ne, ne bežimo, nego vi ste bili prvi koji ste čuli naše probleme. E sad čekamo jedno, ovaj slučaj nam je tu kod... A tu su unutra? Unutra su. Ne, gore. Ovdje? Ne znamo izveštaj koji će nam. Vidjet ćemo šta će biti. A šta očekujete? Očekujemo neku pomoć za novu godinu. Evo, Deda Mraza očekujemo. Stvarno, šta očekujemo? Nemamo bez dinara, smo ostali 4 meseca. Neće neko jednu sjelicu da vam traži da mu platite, a mi radimo 4 meseca bez radnog staža, ne samo u ovoj firmi. I u prethodnim firmama smo radili bez i nemamo uplaćeno. I sad kad treba već 40. godinu radim, ja možda nemam 35. A gde ste radili pre toga sve? Pre toga gde smo radili. Da. Evo, tu su mi dokumenti, treba da odnesem u biro, sve će to da radim. Dobro, kažite mi gde ste radili, pa vam nisu davali zarad. U Ahamuri. Jesu ostali dužni? Ostali. Ostali po godinu i po, nemamo radni staž. To li u redu? A ovde koliko nemate radni staž? Ovde kažu 4 meseca, to se još i ne vidi u ovom papiru. Vidjet ćemo. Ajde da vas čujem, kažite nešto. Ajde. Ja sam podobrana. Čekaju da nam dođu pa onda ćemo. Ajde da vas čujem. Kažite nešto. Bez teksta prošlo puta sad. Je došao neko da vas pita tu? Drugi mediji? Pa jesu, bili su, ali su otišli pa kasno malo. Pa jesu razgovarali sa vama? Ajde vi mi nešto kažete. Ne, ajde, neko drugi. Ne mogu, stvarno. Ajde vi mi kažete nešto. Pa ništa, čekamo odgovor. Pa vidjet ćemo što. Ajde mi kažete nešto vi. Pa kažite. Sve je rečeno. Sve znate. Sve je rečeno. I šta čekate sad? Da odluče o našoj sudbini. Ko da odluči? Pa ne znam, opština, država.